pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo da igramo Roblox i sad, danas mi je cilj da polomim kosti tako što ću da padnem s planine. Evo kako to izgleda. I sad ću da se slomim. Opa, znači već smo jedno 13 kosti. To. I sad ćemo da vidimo ukupno koliko smo slomili kostiju. Kostiju smo slomili 20, u stvari ne znam gdje piše, ja mislim 22, ali idemo na play again. Kao što vidite, ja sam level 1. Kad otključam dovoljno levela, na primjer level 2, onda otključam neke super moći, tako da bit će nam cilj danas da otključamo barem ove dve super moći. A do tada ću samo da se bacam s ove planine i da primim headshot u glavu. Please. Idemo, padni. Dobro je, lomi on to dobro. Da idemo, šta smo, kako svašta dobili. Nije loše. I ono što moram da vam kažem, a to je da ako odemo na ovo ovdje crveno dugme stop, možemo da odemo na change map i kao što možete vidjeti, ovdje imamo različite vrste mapa. Znači mi možemo da kupujemo novu mapu. Naprimjer kad kupimo ovu za 25, evo sad sam kupio i sad ćemo da budemo na njoj. Tako da idemo nazad na main menu, idemo na play i gdje ćemo sad da budemo. Vidite, sad sam na višoj mapi. Prije sam bio tamo, sad sam ovdje. Tako da sad možemo da skočimo i lepo da se ubijemo ko neboder ili ne znam ni šta je neboder, ali nema veze, nije ni bitno. Inače malo sam bolestan, pa da znate. Skači. A nije nešto puno, brate. Nije ništa slomio puno, brate. Šta je ovo? Valjda ću sad biti level 2. Jeste čuli to? Pipim. Sad sam level 2 i sada mogu da aktiviram super moć. To ćemo sad da aktiviramo kad krenemo, tako da ajde mi da vidimo gdje ima najviše kamenja. Znači vamo ima najviše kamenja i tu mogu da se razbijem. Tako da idemo. Hopa! Idemo. Sad ako se ne slomim. Au, brate! Sve mi zuje u ušima koliko sam se polomio. Pogledaj kako je crveno. Pogledaj kako sam se izlomio, brate. Ja ne mogu da verujem. Mamo opet da aktiviram ovu super moć. Da idemo. Pa ja moram da čekam ljudi da mi se svaka super moć regeneriše ili šta je već. Nije bitno. Uglavnom idemo da skočimo još jednom baš vamo. Znači znate kako sam se sad slomio, majke mi moje. I please. Koliko sam slomio. Kako sve bude malo mutno. Još u drvo. Preko 100 kostiju sam slomio, ja ne mogu da verujem da sam stvarno toliko kostiju slomio. Sad ćemo da vidimo, se crveni, sve se crveni. Znate kako je lepo ovo. Ljudi, za novu mapu nam treba 100.000, tako da ćemo sad da dobijemo tih 100.000 na brzinu. I idemo. I skoči, idemo. I da vidimo sad šta će da bude. Opa, dobro. Šta, to je to? To je to! Ja ne mogu da verujem da je to! A skočio sam na kamen. Mada, hajde, nema veze. Idemo sad da ponovo da u stvari, ne, ljudi, skupio sam 100.000. Tako da idemo sad na ovo crveno dugme stop i da kupimo novu mapu. Evo ga, nova mapa kupljena. I sad možemo da idemo na novu mapu. Ok, sad sam stvarno visoko otišao i sad bismo možda čak mogli i tamo da probamo da odletimo, mada ne bismo. Ajde da probamo na ovo ovdje kamenje. Hopa! Da vidimo. Idemo. Ne od zemlju. Dobro. Mada nije nešto puno. Kako zuji u ušima. Koliko zuji kad sam se direkt na glavu nabio. Koliko se on tu vrti, još na kamenje. Tako je bato, tako ti treba. Samo ti meni daj pare. Ok,
ljudi, mi smo level 3, ali ja bih želeo da mi probamo da dobijemo level 5 do kraja ovog videa. I kad dobijemo level 5 ćemo možda otključamo novu moć. Također, ako vam se sviđa ovo, ostavite like, subscribe, da ja znam da mogu da snimam i drugu epizodu. I sad smo slomili preko 110 kostiju i idemo sada da opet skočimo. Inače, igrica se u Robloxu zove Broken Bones, pa ako vam se sviđa, slobodno je skinite. Tu ću vam ostaviti na ekran kako da ukucate. Idemo. Inače, igrica se zove Broken Bones 4, znači 4 morate ukucati na kraju. Šta on ispriča? Koliko sam ih slomio. Gdje ću sad pasti? Mislim da je ovo meni new score, brate. A se crveni, brate. A lobanja sam da se crveni. To bi pare letele, padale mi s neba. Ja vam kažem, ljudi. Idemo opet na ovo kamenje da skočim. Aj, molim te sad glavu lupi. Dobro. Da vidimo. Glava. Tako. Pa nismo nešto previše slomili. Bilo, ja mislim da je bilo bolje. U stvari, ne znam kako je bilo. Uglavnom, ljudi, imamo 115.000. Ajde sad da provjerimo koliko košta sljedeći level. Sljedeći level košta 250.000. Tako da bismo mogli sad da probamo da skupimo tih 250.000. I već smo na levelu 4, kao što možete vidjeti, tako da nam još malo fali do levela 5. Skači, Miško, Mićo, sokole moj. Mada nije nešto puno slomio, ali sad ćeš ti na glavu, jel tako? Si se slomio. Samo si 90 kostiju slomio, ako sam dobro izračunao. Tako da idemo opet da skočimo. Skoči. Kakva je ovo pećina, ljudi? What the? Kakva pećina? Ođe pogledaj, ođe vidim kakva je pećina. Ljudi, ima da skočim sad u tu pećinu, majke mi moje. Ček da vidim di je. Gde je ta pećina? To je tamo negdje, ja mislim. Da vidimo di je ta pećina, brate, šta je to? Eno je, tamo je bila, nisam je ni vidio. Koliko sve zuji, brate? Pogledaj koliko smo se udarili u glavu, brate. Jel vidiš ti ovo? Ovo ne znam šta da kažem. Koliko je ovo bolelo ovog lika. Znači, koliko ga je bolelo, ja stvarno ne znam, ljudi, šta da kažem. Brate, ovo je jako čudna igrica. Se crveniš. Ljudi, idemo ponovo da probamo da uđemo u tu pećinu. Eno je, ja mislim da je tamo. Sad nije. Pećina, ne znam di je, ali ajde probamo opet da se nabijemo na glavu. Pa dobro, blizu smo bili. Aj sad molim te na neko kamenje lupi, nećeš. Ipak hoćeš. Dobro, bilo je mutno. Ok, ljudi, ovo je novi rekord. 157 kostiju smo slomili kad se sve uračuna. Tako da, ok, realno dobro je. Fali nam još manje od pola do 5. levela. Idemo, skači, Miško. Idemo, da vidimo. Koliko sam slomio. Mada i nije nešto puno, ali idemo. Brat. Zuzuk. Ovo se nije crvenilo ko pre. Ljudi, sad kad skočim, sad idemo na glavu. Znači, pa šta ti kažem, sad ide glava. Dobro, ok. Da vidimo. Dobro, i dalje nije glava. A šta ti kažem? Ok, idemo, ljudi. Idemo. Skači. Na kamen se lupi. Dobro. Samo 33 kosti je slomio lik. Kad se sve ovo uračuna. Kako? Mada većina, mislim, skoro pola mu se stvari crveni. Skupili smo dovoljno para za novi level, za novu mapu, tako da idemo sada na change map i da kupimo novu mapu, upravo sad.
Ljudi, kupio sam novu mapu, tako da sad možemo da idemo na play i da vidimo gdje ćemo da budemo. Ok, stvarno smo na visini sad, tako da sad ako ne slomim glavu, pa ja ne znam šta ću da radim. Znači, pogledaj ovo. Ovdje ima da se lomi glava i ja. Skači i sve polomi. I ja. Pogledajte ljudi, koliko sam ja kostiju slomio. Možda sad napravim čak i rekord. Koliko ja vidim, nisam napravio neki rekord. U stvari, nisam napravio rekord. I ljudi, sad kao što možda vidite, otključali smo level 5 i tako da imamo novu moć. I sad ova ovdje Firework 1 moć nam se otključava za nekih tako malo više od pola minute. Tako da, ajde, prvo da probamo ovaj Dart 1, pa sad ćete, na kraju ćemo i ovaj Firework. Idemo, šta je ovaj Dart 1, ja stvarno ne znam. Idemo, 3-4 sad. I šta ovo radi? Stvarno ne razumijem šta ovo radi, ali okej. Mislim da slomimo više kostiju, mislim da bude bolj oka. Sve je ljubičasto! Ljudi, vidite vi koliko se on crveni, brate. Koliko se on crveni, ovo nije normalno. I ljudi, dobili smo i ovu prvu moć, tako da ćemo za kraj klipa jednom i nju da iskoristimo. I sad ćemo iskoristiti nakon što lupimo. Tako da idemo sad od ovog kamenja da lupimo. Molim te glava. Poleti gore. Poleti i... Sve bijelo, ljudi. What the fuck? Šta se dešava? Ova moć je toliko jaka. Što se dešava? Bože me oprosti. Dakle, ljudi, to je bilo to od ovog videa. Hvala što ste ga odgledali do kraja. Mi smo u nekom narednih videa, a do tada veliki pozdrav i čas!